Evo, ovi idu u Delta City, mogu vodu piti. Brane, aj požuri ženo, pređi ulicu, brane, pređi ulicu, ale, ale. Šta im mislite o Delta City-u i tako? Brane, imate vremena da barem da izađete malo u grad i to? Imamo. Imate? Da. Ali od učenja teško. Da, brane. Uči se stalo. Evo, evo, ja sam pitao neke, kaže, nemaju vremena ni za lek. Nemaju vremena. Evo, omladina ide u školu, a nemaju vremena ni za lek. A nekad su imali. Nekad su imali. Evo i ova devojka nema vremena, mora da čeka dečka. Nije lako. Evo, zelo, nije lako. Evo, ovi u kafiću sede i piju kafu, tursku kafu. Nije ti lako. Ale, ale, nije ti lako, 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 ale, ale. Evo, oni konzumiraju kafu tursku. Nije ti lako, ale, ale, nije ti lako, ale, ale. Evo, oni piju tursku kafu. Nije ti lako, ale, ale, turska kafa, ale, ale, turska kafa, ale, ale. Oni piju tursku kafu. Rane.